Pazi, sad ovamo pričamo o nečemu jako ozbiljnom i jako važnom. Naučit ću vas kako možete da rešavate kvadratnu jednačinu samo tako što je pogledate bez da uzimate i da rešavate kvadratnu jednačinu po formuli. Dakle, možete da dobijete njena rešenja bez rešavanja. Ono što budete naučili u ovom videu bit će vam jako korisno i skraćivaće vam vreme prilikom rešavanja nekih obimnih zadataka. Za pripremu ovog videa mi je trebalo skoro 2 sata, tako da lajkujte ovaj video da bi moglo što više ljudi da ga vidi i da što više ljudi može da na najlakši način rešava ove jednačine. Dakle, što se tiče kvadratnih jednačina, ako ja želim da ih rešim bez da ih rešavam, mogu da se koristim ovom tablicom ovde. Znači, ako ja vidim da su ovde dva koeficijenta plus, znači ovde imamo ove znakove plus i plus, to će značiti da su naša rešenja oba negativna. Znači rešenja kvadratne jednačine koje dobijam će biti negativna. E sad, šta je još bitno? Bitno je da gledamo ovaj koeficijent uz x i da gledamo ovaj slobodan član. Ovaj slobodan član će se dobiti tako što množimo ta dva rešenja naše kvadratne jednačine. Znači, kad pomnožim x1, x2, treba se dobije 21 sa jedne strane, a sa druge, kada bih sabirao ta dva rešenja x1 i x2, trebalo bi da se dobije ovo minus 10. Dakle, suprotan broj ovom broju ovde. Ovo što ja sada pišem važi ako je ovaj koeficijent kod x-a 1. Ako je taj koeficijent kod x-a, na primer, 5, onda će sve to da se deli sa 5, znači ovde će biti 21 kroz 5, ovde će biti minus 10 kroz 5. Ali jednostavnosti radi, ja sam svuda stavljao da je koeficijent kod x-a 1. Znači, šta se očekuje ovde u našoj prvoj kvadratnoj jednačini? Očekuje se kad pomnožim dva broja da dobijem broj 21. Koja ja to dva broja mogu da pomnožim da dobijem broj 21? Pa mogu da pomnožim brojeve 7 i 3. I to mogu da mi budu potencijalne rešenja. E sad, meni se očekuje kad ja imam ovako da su oba u plusu, očekuje se da imam oba negativne rešenja. Znači, minus 7 takođe kad pomnožim sa minus 3, dobija se 21. Sa druge strane, potrebno je da to saberem. Dakle, ako sabiram minus 7 i minus 3, ja ću dobiti minus 10. A to se ovde upravo traži, dakle to smo dobili. Bukvalno rešenja ove naše kvadratne jednačine, prve su, prvo rešenje je minus 7, drugo rešenje je minus 3. Dakle, kada ta dva rešenja pomnožim, dobijem 21, a kada ih sabiram, dobijam broj koji je suprotan od ovog ovde. Ajmo da probamo s ovom drugom. Opet imamo ovde plus i plus. Zato što tu imamo plus i plus, gledajući u tablicu, rešenja koje ćemo dobiti oba će biti negativna. Znači, prvo i drugo rešenje će biti negativno. Koja ja to dva negativna broja mogu da pomnožim da bi dobio pozitivnu peticu, odnosno da dobijem plus 5? Pa mogu da pomnožim recimo minus 1 i minus 5. Minus 1 i minus 5 kad pomnožim dobije se 5. A šta bi se desilo ako ih sabiram? Ako ih sabiram, trebam dobijem broj suprotan šestici, znači minus 1 minus 5 je minus šestica, dakle to je stvarno suprotan prvom broju 6, dakle prvo rešenje je minus 5, ove naše jednačine, drugo rešenje je minus 1. Ajmo dalje da nastavimo sa primerima. Sledeći primer koji imamo je, odnosno ova dva primera koji imamo, jeste da nam se javlja minus plus. To je ako gledamo ovu našu tablicu, ovaj drugi deo te tablice. Znači, ako imam da mi se javi da je prvi ovde minus, a da je drugi plus, morat će oba rešenja da budu pozitivna. Ajmo sada sebi da postavimo pitanje, koji su to brojevi koje kada pomnožim dobijem broj 8. Ta dva broja trebaju da budu pozitivne. Sad tu imam više nekih mogućnosti. Prva je mogućnost recimo 1 puta 8, a druga je mogućnost recimo 2 puta 4. Pa ćemo videti koja će biti od tih. Sa druge strane, kada sabiram ta rešenja, potrebno je da dobijem broj koji je suprotan od minus šesticu, odnosno potrebno je da dobijem šesticu. E sad, kad sabiram 1 i 8, dobit će se 9, znači neće biti to rešenja, a kada sabiram 2 i 4, dobit će se plus 6, a plus 6 je broj koji je suprotan od ovoga. Dakle, dobijamo da je prvo rešenje 2,
da je drugo rešenje 4. Ajmo sada da uradimo ovde. Opet kada imamo minus i plus, očekuju se oba rešenja da budu pozitivne posmatrajući ovo ovde. Dakle, koja to dva broja kad pomnožim se dobije 15, pa možemo množimo recimo 1 puta 15 ili možemo množimo 3 puta 5. A sa druge strane očekuje se kad saberemo ta dva rešenja da se dobije broj plus 8, odnosno broj koji je suprotan od ove minus 8. Znači imat ćemo ovde 1 plus 15 dobit će se 16, znači ovo kao rešenje otpada, a ovde 3 plus 5 kad saberemo bit će plus 8, to je suprotno od ovoga. Dakle, stvarno dobijamo da je jedno rešenje 3, a da je drugo rešenje 5. Sad mi ovo radimo postupno, ali vi to kad budete radili, kad izvežbate jedno 20-30 primjera, bukvalno samo pogledom ćete odmah moći da ispišete rešenja bez bilo čega ovde da pišete. Sledeće šta se javlja u ovoj formuli je da ovaj prvi bude plus, a drugi da bude minus. Kako se to rešava? To se rešava tako što imamo jedno rešenje da je negativno, jedno pozitivno, s tim što će ovo negativno rešenje biti veće po apsolutnoj vrednosti, a ovo će biti manje. Koji bi to bio primer da je ovo rešenje veće? Recimo imate broj minus 5 i imate broj plus 3. Broj 5 je veći od broja 3, znači negativan broj je veći od pozitivnog ako gledamo po apsolutnoj vrednosti. Znači očekuju se ovde da dobijemo dva rešenja, jedno da bude pozitivno, drugo negativno, ali negativno mora da bude veće. Imamo ovde 27, znači jedna je mogućnost da množimo minus 27 sa 1, druga je mogućnost da množimo minus 9 sa 3, i to je otprilike to, ne znam da li ima još neko drugo. A sa druge strane, kad sabiramo ova dva, trebamo da dobijemo broj koji je suprotan od broja plus 6. Znači ovde imamo 27 plus 1, dobit će se minus 26, znači to nije to, nama treba se dobije minus 6, a ovde imamo minus 9 plus 3 kada sabiramo ta dva potencijalne rešenja, stvarno se dobije minus 6, odnosno prvi suprotan od ovog plus 6, dakle prvo rešenje je minus 9, drugo rešenje je plus 3. Slično se dešava i ovde imamo broj 35, može da bude ili recimo minus 35 puta 1 ili minus 7 puta 5. Dakle, taj negativan mora bude veći po apsolutnoj vrednosti od pozitivnog. Pa najverovatnije će biti ovaj, sumnjam da će biti ovaj. Ajmo odmah ovaj da proverimo. Znači, treba kad saberem ta dva rešenja da se dobije broj koji je suprotan od plus 2. Dakle, to će stvarno biti minus 2 i dobijemo da je prvo rešenje minus 7 i da je drugo rešenje plus 5. I na kraju ostao nam je ovaj poslednji šablon kad su oba ova koeficijenta negativna, dakle kad imamo minus minus, onda imamo situaciju da jedno rešenje pozitivno, jedno negativno, s tim što je ovo pozitivno rešenje veće po apsolutnoj vrednosti, mada bit će veće i ovako uopšteno, a ovo negativno će dakle biti manje, dakle bit će veće rešenje po apsolutnoj vrednosti. Sad ovde imamo da dva broja kad pomnožimo treba da se dobije minus 12. To može na više načina. Pozitivno rešenje treba bude veće, znači može kao 12 puta minus 1, može kao 6 puta minus 2, gledamo da ovo pozitivno rešenje po apsolutnoj vrednosti bude veće, i može kao 4 puta minus 3. Od 12 puta minus 1 ne verujem. Možda 4 puta 3 ili 6 puta minus 2. Ajde da isprobam, pa je sve jedno. Nekako mi više deluje da će biti ovo 4 puta minus 3, zato što ovde imamo koeficijent da je minus 1, a razlika između ova dva broja, da kažem, kad ih oduzimamo dobije se 1 minus 1, tako nešto. Znači potrebno je da sabiramo ova dva broja da dobijemo broj koji je suprotan od ovog, tu imamo minus x, to je zapravo minus 1, suprotan broj od toga je plus 1, znači očekuje se plus 1 da dobijemo. 4 minus 3, to je stvarno plus 1. Znači, dobili smo da je prvo rešenje 4, a da je drugo rešenje minus 3. I opet ovde imamo isti ovaj šablon po tablici, dakle, gledamo da bude jedno rešenje pozitivno veće, po apsolutnoj vrednosti negativno manje. Znači, 24 mogu da napišem kao recimo možda 12 puta minus 2, ili kao 6 puta minus 4. Deluje mi da ovo 6 puta minus 4, jer kad ih oduzimam, trebam dobijem nešto kao dvojku.
Dakle, kad množim 6 puta minus 4, stvarno se dobije minus 24, a kada ih sabiram, trebalo bi se dobije prvi koji je suprotan od minus 2, odnosno treba se dobije plus 2, znači 6 plus minus 4 isto što i 6 minus 4, odnosno to je plus 2, plus 2 je suprotan broj od minus 2, dakle stvarno smo dobili rešenja, prvo rešenje je minus 4, drugo rešenje je 6. I tako sad mi ovde vežbamo, pišemo, ali posle jedno 23-4 primjera, samo odukativno bacite pogled na zadatak, naravno ako nije komplikovan i odmah možete da učite rešenje, još jednom ponavljam, ja sam ovde radio zadatke da je ovaj koeficijent uz x, da ne postoje, odnosno da je jednak jedinici. Vi sad možete kad dobijete neku u kvadratnoj načinu, ne znam, recimo 3x na kvadrat minus 5x plus 7 da je jednako nuli, ako hoćete da radite ovako kao i ja, podelite recimo celu jednačinu sa 3 i dobijete x na kvadrat minus 5 trećine x plus 7 trećine da je jednako nuli, mada tu je sada teže za pogađanje rešenja, ali o tome ćemo u nekoj drugoj video lekciji, ako budem stigao da snimim. Lajkujte ovaj klip i preporučite ga drugima kako bi olakšali njihov rad prilikom rešavanja zadataka sa kvadratnom jednačinom. To je to za sad u ovoj lekciji. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!